Sada ovo sunce polako zalazi, bit će malo laganije baš što se tiče temperature, ali ovaj vetar smeta. 21.9 ste dobili, ja sam imao problem, morao sam punim bateriju baš dok ste vi igrali. Po rezultatu rekao bih da je bilo lagano. Pa jest pravo da vam kažem, ta ekipa protiv koje smo igrali se tek okupila, nisu imali nijednog visokog igrača, mi smo to iskoristili. To je njihov problem. Dobro. Jer je to prilika malo i da spustite tenziju. Nama je bitno da se ovaj malo vetar smiri, Raške i Dule, da bi mogli da pogleda šuteve. Tako da nadam se da će smiriti vetar. Da. Kaži mi, ja gledam ove raspore dalje, ovo L16. Čekamo pobednika ove utakmice. Ovo utakmice? Da. Ubi Music. Aha. Pa Ub se nije prostavio prvo, vidim, ovaj što je došao sad, Japanac, Kinesko, ne, šta je? Ne znam šta im je to, ovaj prvi meč su odigrali sa tri igrača pa izgubili, posle im je došao ovaj, ne znam da li je Kinez ili Japanac. Neki je s kosim očima. Pa dobro, vi protiv Uba uvek ide teško. Jeste, oni dugo igraju stvarno sve ove turnire, bit će težak meč, ako oni prođu. Važili su za jednog od favorita, ali Azerbejdžan, ja sam pitao i Gagija, to protiv Azerbejdžana nisam očekivao da će... Pa, znate kako, to je reprezentacija Azerbejdžana, znači najboljih četiri igrača tamo, tako mnogo da jak, nisu ni oni naivni. Da, fizički jaki. Jeste. Šta će biti teže, taj upće da se razigra, sigurno bit će... Idemo da osvojimo, šta da vam kažemo? Bravo, dobro, tu smo, pratimo, navijamo, pa ćemo da se vidimo. Hvala.